zamenik je pomenuo investicije koje, uglavnom, koje slede u narednih mesec do dva. Jedna od njih je i uređenje staza na Keju, dakle to su staze pored stambenih objekata i pored vrtića Neven, počev od Ljubavnog mosta pa do Želaničkog mosta. Ta procedura tenderska je gotova, posao je dobila takođe firma Kubik France u saradnji sa MDS sistemom takođe iz Pirota i očekujemo da verovatno sledeće nedelje krenu ti radovi. Vrednost je negde oko 11 miliona dinara i tu će se raditi pešačke staze sa dopređenjem tih kompletnih pešačkih delova staza i očekujemo zaista da taj projekat u mnogome ulepša ovaj ceo prostor i da bude pešački saobraćaj funkcionalni. Takođe se raditi ovaj plato ispred Ljubavnog mosta, to je dakle u sklopu te investicije i kažem, ugovorni rok je nekih 60 dana i očekujemo da sledeće